Dobar dan. Dobrodošli u 4. epizodu Bioderminog podcasta Umirujući razgovori. Prethodne 3 epizode našeg podcasta posvetili smo atopijskom dermatitisu, odnosno ekcemu, i o ovim oboljenjima smo razgovarali sa alergologom i sa dermatologom. Gost naše prethodne emisije bila je doktorka Snežana Radanović, specijalista dermatovenerologije, i ona je i danas sa nama i danas ćemo nastaviti naše razgovore o ekcemu, s tim što smo se u prošloj epizodi malo više bavili dijagnostikom i otkrivanjem ekcema, a sada ćemo se pozabaviti lečenjem ekcema. Doktorka, dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što ste ponovo sa nama. Dobar dan, bolje vas našla. Evo, meni je bilo jako prijatno prošli ovaj razgovor sa vama i nekako netipično čini mi se da ste vi jedan od onih doktora koji ume da razgovara sa pacijentima na način na koji mi pacijenti vole, odnosno otvoreno i uobičajenim rečnikom, bez velike terminologije. Šta kažu vaši pacijenti na to? Pa zadovoljni su u smislu približavanja problema. Znači, prosto ukazujemo na problem koji postoji i onda pokušavamo zajedno da dođemo do rešenja, da vidimo gde ko greši, šta bi trebalo da rade, šta treba da izbegavaju, da u stvari bolje žive, da lepše i lakše žive, da nose sve to. Da, mi pacijenti obično imamo uvek previše malo vremena sa doktorima i premalo vremena postavimo pitanje i da čujemo dobre savjete. Nadam se da je to kod vas sasvim drugačije. Čini mi se da jeste, da. Opet zavisi od pacijenta. Opet zavisi, znate kako, od pacijenta. Ako vi imate želju, odnosno ako pacijent pokazuje želju da uči, da nešto promeni, da vidi gde greši, da prosto čuje savjet. Znate, imate ljudi koji kad dođu ne slušaju. Znači, oni su došli to da obave, a ne da bi to rešili. Imate raznih ljudi, tako da sve zavisi u stvari od postavke problema na terenu. Pa dobro, ajde onda da krenemo sa pitanjem kako se leči ekcem. Kakva je procedura? Ovako, na prvom mestu ekcem, pošto je u pitanju kože, znači velika je površina kože. Idemo na varijantu, zavisi od težine kliničke slike. To je na prvom mestu, zavisi od uzrasta, trenutnog stanja, onda zavisi od toga da li je to prvi put ili više već roditelji ili pak čovek dolazi češće. Pa mnogo toga već i zna, što iz iskustva, što bavljanjem ovim savremenim tehnologijama, tako da on ima neko predubeđenje, neko znanje, neki svoj utisak kako to treba da rešava. Od svega toga zavisi šta i kako lečimo. Na prvom mestu uvek polazimo od toga, to su naši neki postulati, a to je predočiti pacijentima u čemu je problem i pokušavati u stvari da rešimo problem zajedničko, šta je do nas, što bi ja rekla. Šta je do rituala u svakodnevnoj nezi, higijeni i uopšte oblačenju i svakodnevnom životu. Kad to negde postavimo tu priču kako to trebalo bi da izgleda, onda pristupamo tom nekom daljoj nadogradnje, to znači već medikamentoznoj terapiji. Zavisi od težine kliničke slike, zavisi od površine kože, zavisi od toga kako to stvarno klinički izgleda. To podrazumeva i lokalnu, možda čak i peroralnu terapiju uz svu onu priču prethodno, to je nega kože. Najčešći preparati koje mi koristimo, koji su zvanični, koji su prvi, jesu lokalno kortikosteroidne masti, odnosno kreme, zavisi od toga da li su suve ili vlažne površine. Znači, to je izbor koja će struktura da bude, koja će da bude oblik primjene tih lokalnih terapija, zavisi od lokacije i od mnogih drugih stvari. Sad, da li uključujemo ili ne uključujemo antihistaminike, opet zavisi od težine kliničke slike, od zahvaćenosti, od uznemirenja, od toga kako se dete, odnosno odrasla osoba ponaša. A gradacija u smislu težine peroralne terapije opet zavisi od težine kliničke slike, od toga kako to sve izgleda. Znate, nije to samo lečenje ekcema. Nema jednostavnih rešenja. Nema jednostavnih rešenja. Nekad tu potrebno dodati i antibiotik jer se sekundarno inficirala površina koja je zahvaćena ekcemom. Nekad vi tu imate na terenu ekcema viruse, pa to rešavati šta prvo, da li je ekcem ili virus na tom terenu. Nekad vi imate
sličnu kliničku sliku sa možda nekim drugim dermatozama, pa ste u dilemi da li je samo ekcem ili je na terenu ekcema, vi sad imate možda i gljivicu, možda još nešto, gde, kako, znači mnogo je važno, mnogo ima toga što u stvari utiče na to kako se pristupa pacijentu. Evo, da se vratimo kortikosteroidima koji su i česti lekovi i koji, koliko znam, deluju dosta brzo i vrlo brzo saniraju ono akutno stanje, pa time i simptome, ali koliko dugo oni smeju da se koriste i kako se koriste? To je običajno pitanje svih roditelja kad dovedu decu. Znači, potentnost, odnosno jačinu kortikosteroida određuje ko će da primeni, određuje lekar. Znači, nema ustaljenih šema, nema priča tipa ovaj moj je to koristio pa sad ću ja tu neku masu. Ne može. Znači, potentnost, jačinu, oblik kortikosteroida određuje lekar isključivo. Kolika je dužina lečenja određuje lekar. Kad je potrebna kontrola opet određuje lekar. Nema bojazni u smislu zašto primjenjivati kortikosteroide. Postoji opšta fama, fobija od kortikosteroida. Sama reč, to je nešto strašno. U suštini, kortikosteroidi su deo, u stvari, normalni hormon koga luči kora nadvožne žlezde i ona je sastavni deo našeg organizma. Ono što ne valja i čega se svi boje, to je dužina lečenja i površina koja se... A šta se dešava ako se predugo koristi? Blokira se nadvožna žlezda i samim tim vi imate već dovoljno kortikosteroida u cirkulaciji, tako da sama žlezda kaže u redu, neću da radim to zato što ga imam dovoljno u organizmu. To je poenta priče, tako da u suštini ne treba preterivati, ali u neophodnim slučajima to je lek broj 1 koji se koristi. Da, stvarno, on daje brzo efekte, on ima antiinflamatorno, antiedematozno, vrši vazokonstrikciju krvnih sudova, znači smanjuje lokalnu upalu i manifestaciju ekcema. Dermatit ili ekcem u osnovi zapaljenje. Kad vi prevedete reč, šta znači? To znači lokalno zapaljenska reakcija kože. Da bi to smanjili, mi lokalno i dajemo kortikosteroide da to mesto koje je odreagovalo ekcemski saniramo. Dužinu lečenja i potentnost kortikosteroida isključivo određuje lekar. Sad, dosta smo govorili o tome da se dužina ne sme prekoračiti, da nije dobro, ali da li srećete u praksi roditelje koji čim vide poboljšanje, kažu, a ovo je sad dobro, sad više ne moram da koristim ovaj kortikosteroid? Ima toga koliko hoćete. Stvar je u tome što ljudi ne znam koliko shvataju, mada im uglavnom predočavamo tu problematiku, a to je ekcem, a po definiciji, odnosno dečiji ekcem, ima fluktuacije, plus minus. Pogoršanja, poboljšanja. Ni mi kao lekari danas, ovo što smo videli danas u momentu pregleda, mi opisujemo i gledamo trenutno stanje kože. Da li će doći do pogoršanja sutradan, to ne možemo da znamo, ali kad su se već javili lekaru, on će uraditi sve što je do njega da sanira, da ulazi polako u period kad nema promjena na koži. Ali kad će taj biti moment okidač i kad će ući u stanje ekcema, to je nepredvidivo. I druga stvar, ovo pitanje koliko duže, znači oni vide da je to dobro i tu sad staju. Treba ta kontrola neka, zato i postoje kontrole, da bi lekar odredio, video u kom pravcu i kojom brzinom i kako reaguje na primjenjenu terapiju. To podrazumeva gradaciju terapije ili smanjenje terapije. Uvek će kod svakog ekcema i kod svake atopijskog manifestacije dečjeg ekcema ili bilo kog oblika ekcema na prvom mestu biti nega. A vi uvek imate tu gradaciju da li treba dodati, oduzeti, znači to u stvari određuje lekar, zato lekari služe. Već smo ovu temu dosta obradili o kortikosteroidima, ali pošto ipak mislim da tu dolazi do dosta grešaka, pretpostavljam da imate i slučajeve kada ljudi su već jednom koristili, na sebi ili na deci svejedno, striktno po preporuci lekara i onda sada im se to ponovo desi. Oni kažu sad ću identično to da koristim, lekar mi je to već jednom prepisao, to je sve bilo u redu, znači sad ću da idem istim putem, kupit ću isti lek i na isti način ću ga primjenjivati. Možda ne kažemo da je to tačno, ali možda sada u ovoj koroni ljudi baš nisu ni spremni da dolaze tako često kod lekara. Apsolutno se slažem sa vama. Imaju iskustvo, pribegnu toj masti, otprilike se sećaju ili znaju ili je skrenuta pažnja, ne sme dugo. Možda za kratko vreme bi mogli da vrate tu terapiju, ali ne mogu da preteruju. Znači, čim nešto ne ide,
Obavezno konsultacija. Obavezan lekar. Znači, svaki lek je dobar ako se pravilno koristi. Inače ćemo ući u neželjena dejstva dugotrajno korišćenja kortikosteroida, što niko ne želi. A sigurno se sećate i sa roditeljima koji kažu sve samo nipošto kortikosteroide, koji ima taj strah kortikofobije. Znači, već su ljudi došli sa predubeđenjem da znaju šta neće, ali su došli kod lekara. To znači da ipak ne gre. Ne bih to, probali su svu svoju alternativu kući koju su mogli, smislili su sve, neće kortikosteroid, odmah s vrata se izjasne u tom pravcu, da li postoji nešto drugo, da li je medicina nešto novo napravila, odnosno da li imamo nešto novo što možda on nešto ne zna, a mi to znamo. Pa ima. Ima? Ima. To su neki imunomodulatori, to su neke kreme koje mi sad već imamo dovoljno iskustva da kažemo da rade posao i to dobar posao. Drugačiji je način nanošenja nego kortikosteroidi. Često ih kombinujemo u početku kod težih oblika sa kortikosteroidima dok ne preuzmu oni svoje delovanje i onda to podrazumeva možda malo duže lečenje. Znači nije ustaljena terapija kao kod dosadašnje primjene kortikosteroida, nego malo drugačije se koristi, ima drugačiji način primjene i pravo da vam kažem, čak se koristi i kao prevencija za mesta za koje očekujemo da će razviti ekcem. Kao u onom uzrastu kad se javlja ekcem u prevojima, znači predelu laktova, kolena, gde mi očekujemo ustaljena mesta dešavanja, čim malo padne imunitet, njemu se javi ekcem. I onda idemo sa preventivnim, makar jednom nedeljnom korišćenjem te kreme, bez obzira što možda u momentu nanošenja nema promjena na koži. To znači jedan sasvim drugačiji i pristup. Sasvim drugačiji pristup, način lečenja, kad se koristi. Znači ima tu nekih svojih pravila koje moramo da se držimo i pridržavamo. Malo pre ste pomenuli i doktore koji kažu, pacijente, izvinite, koji dođu sa već dosta predznanja pod znacima navoda, pa koliko se srećete sa doktorom Googlom u svojoj ordinaciji, sa pacijentima? Imate ljudi koji otvoreno kažu, ja sam to pročitao, gledao sam, znam dosta o tome. Jer to može bude dobro ili je to, mislim... Zavisi opet od ličnosti. Znate, vi imate ljude koji to prihvataju zdravo za gotovo i imaju, pazite, imate vi brdo informacija, tačnih, netačnih, imate lične iskustva koje ljudi na tim forumima iznose, imate stvarno ljudi koji će ući čak i neke naučne spise pa će malo pročitati. Nisu svi ljudi istog ni senzibiliteta, ni znanja, ni predznanja, ni obrazovanja u krajnjem slučaju, ni iskustva. Tako da imate svega, to je prosto individualna priča. A imate ljudi koji nikad neće priznati da su to čitali, ali iz razgovora sa njim saznate da jesu. Mislim, prosto se vidi. Da li odatle dolaze i ta predubeđenja kad vam s vrata kažu ja sam pročitao da ovo ne valja i to nikako ne smem da koristim i... Pa jes, kod nas već, kao kod svakog, jel tako, ako vam već dođe neko sa posebnom dijagnosom i terapijom, mislim u svakom slučaju, pa onda šta da lečimo, čemu mi služimo, kako onda savjetovati, a da to bude savjet, a da to opet i nekako malo i prihvate. Znate, vi imate ljude koji dođu sa tim da ne žele ništa ni da čuju i ne žele da prihvate to nešto. Sad, treba doći do tog čoveka, malo mu možda skrenuti to negde u nekom pravcu koji je već došao, znači da treba traži pomoć. Traži pomoć, da. Činjenica da je došao da traži pomoć, a sad taj nastup je možda malo čudan, ali, Bože moj, to je sve tako. Dobro, vi ste iskusni dovoljno da se sa svakim pacijentom nađete način. Pa dobro, trudimo se, da je pomognemo. Pomenuli smo i oralne lekove, odnosno one koji se piju. O kojim lekovima je reč, koliko često, kada se koriste? To retko kad se primenjuju ti lekovi. To su stvarno stanja gde je čitava koža zahvaćena. To su ozbiljne stvari gde ako se baš i uđe u tu priču gde je generalizovani ekcem, da imamo celu kožu, gde je velika površina kože, onda se time već ne bavimo ambulantno. Koža kao jedan organ u slučaju generalizovanog ekcema gubi mnogo tečnosti preko kože, gube se mnogi elektrolite, to je jedan čitav disbalans u organizmu. Organizam je dehidriran. Koža, rekli smo, nije to baš barijera skroz.
Dermatit u osnovi znači zapaljenje. Ako se uđe u generalizovano zapaljenje, ozbiljna je priča. Tad se daju mnogo ozbiljni lekovi, metotrexati, ciklosporini. Nekad češće, do duše, i dan danas se primenjuje zračna terapija za celu kožu. Da se malo smiri ta koža, se malo smiri to zapaljenje. Po potrebi se daju ozbiljna priča tipa infuzionih rastvora i tako dalje. Znači, to su već stvari koje su mnogo procentualno manje zastupljene i nemamo mi to u svakodnevnom životu toliko često da vidimo, što je odlično. Što je dobro. Malo pre ste i vi pomenuli barijeru i u prethodnoj epizodi smo dosta pričali o barijeri kože i o njenoj zaštiti. Vi ste govorili koliko je važno da površina kože bude kompaktna. Pa ajte nam još jednom objasnite šta je zapravo ta barijera i zašto je toliko važna, naročito kada je atopija u pitanju. Barijera kože, kako se ona obnavlja, kako se ona štiti, šta je to? Prvo, koža, znate, koža se obnavlja. Znači, to je organ kao i svaka druga ćelija, to je živa ćelija. Njoj proces obnavljanja od nultog bazalnog sloja do površine koju mi vidimo možda ili ne vidimo u vidu perutanja, mesec dana, plus minus neki dan. Znači, vi imate čitav proces sazrevanja jedne ćelije do površine. U tom nekom svom sazrevanju ona gubi sve elemente žive ćelije. Na kraju, naravno da ne osetimo da se perutamo. Naravno da to nas ne boli. Naravno da tu mi nemamo nikakvih senzacija u tom kontekstu. Na zdravoj koži. Na zdravoj koži, naravno. Kod dermatitisa, zapaljenja, ekcema, kako god, to bude malo drugačije. Ta kohezija, ta slepljivost samih ćelija kože popušta, to više nije kompaktno, tu se gubi sastav tog sloja od do površine. Tu imamo i keratine, imamo određene masnoće, imamo određene, znači sastav je takav da je kompaktan. I kad i tu narušite tu kompaktnost, naravno da je to problem. To više nije barijera, to je sad već polupropusno, otečeno, upaljeno i može da svrbi, nadražuju se nervni završeci u koži. To pravi subjektivan osjećaj neprijatnosti, svraba, peckanja. Kad puca koža, boga mi boli, ni malo nije prijatan osjećaj. Zadatak čitave te tehnologije koje se bavi regenerisanom obnavljanjem kože jeste da obnovi, da pokuša da regeneriše kožu. To je mnogo važno. Da se smire ti nervni završeci koji su sada nadraženi, gde mi dobijamo subjektivan doživljaj svraba. Znači, moramo da ih umirimo. Mora lepo da se regeneriše, da se lepo slepi. Da opet imamo dobru razmenu sa spoljašnjom sredinom u smislu da koža može lepo da diše, da nije okluzivna. Znate, većina ljudi dođe i kaže, pa meni, ja ne volim da se mažem. Zašto? Pa kaže, zato što kad to namažem nešto, to meni koža ne diše. To je masno, imam loš osjećaj da mi to smeta. I jeste tako. Zato što se ta neka krema, mast, šta god da je, stvarno nalazi s polja i nije koža upila, nije mogla da je iskoristi, nije mogla da je ugradi u svoju strukturu iz razloga što te molekule, supstance ne prolaze kroz kožu. Tehnologija je takva sada da se prave specijalne kreme, specijalne masti koje mogu da prodru i da obnove i da imaju ulogu da uđu one su strukture koje su stvarno oštećene. I to je suština cele priče. Ne da bude koža masna s polja, nego to nešto se iskoristi, što se nanese. Samim tim, ako to već se pravi i namenjeno je za kožu, a koža je ogroman organ, u smislu 2 metra kvadratna plus minus površine, moramo da shvatimo da to nešto se unosi u kožu, ne sme da bude štetno za organizam. To mora da bude adekvatno. Ogromna površina koja upija sastojke. Apsolutno, ako ona to upije, ugradi u svoj deo strukturu kože, ona mora da bude apsolutno adekvatna našim potrebama, a da nije hemija koja će nama uticati indirektno na naše zdravstveno stanje. I još jedan podatak. Jako je velika polemika oko dermokozmetike u dečijem uzrastu, gde je penetrantnost krema i masti mnogo veća, koža dečija bolje upija, kao sunđer je bukvalno. I sad ako mi nešto ugradimo što ne valja u kožu deteta, čemu to? Znači, ide se na varijantu da to što se koristi ne šteti, naprotiv, ima veći dobrobit i mnogo dobrobit pokazuje i za sebe, nego da, ne daj Bože, nešto naudi. Dotakli smo se kozmetike i koliko je ona važna i u prevenciji, a
i tokom lečenja, verovatno. I sad, da li je kozmetika koja samo ime kaže da nije lek, jel? I koja se kupuje bez recepta, da li ona zapravo zaista deo terapije je toliko važna i koliko trajno moraju da je koriste osobe sa atopijskim dermatitisom? Apsolutno je sastavni deo. To se zove kao dermokozmetika. Da, kao sastavni deo terapije. Dermokozmetika. Zašto? Zato što je to na granici između leka i obične nege. Nije obična nega ni u kom slučaju. Upravo iz razloga svoje formulacije, svoje terapijskog dela, svog u stvari krajnjeg efekta. Jer vi ako uspete sa tom dermokozmetikom da smanjite upotrebu kortikosteroida u prvoj liniji, odnosno drugih lekovitih sredstava lokalno, samim tim što ste uspeli da regenerišete kožu, pa vi ste onda na konju, smanjujete dužinu lečenja, smanjuje se odlazak lekaru, sve to košta generalno, odnosno oduzima vam vreme, oduzima vam zašto bi prva linija odbrane bila lečenje. Hajmo da probamo da prva linija bude nega, da probamo što je do nas uz adekvatno poštovanje svih postulata nekih, samo menjamo malo navike, negujemo kožu malo više i smanjujemo terapiju koja nam je neophodna. Kada mora, terapiju ćemo dodati. Znači, mi u stvari određujemo terapiju, težinu, jačinu, sve ostalo zavisi od momenta kad vidimo osobu koja nam je došla, pa onda tek određujemo sve dalje, pratimo, gledamo, korigujemo. Sve to zavisi, svaka priča je za sebe individualna priča. Nema pravila i nema mora tako, tako, tako i tako. Zna se pravila, ali ajmo sad da samo prilagodimo. Sad, bazično u kozmetici, vi ste pominjali dermokozmetiku i pretpostavljam da onda takvu kozmetiku treba i kupovati namenski za atopiju. Tako je. Ali da li postoje neke supstance koje baš treba izbjegavati i specijalno kod osoba koje imaju atopiju? Dosta se često pominje taj sulfat, SLS. Sapune? Da, sapuni, sapunske supstance. Promenila sam prošlog puta da u suštini Da, pominjali ste kupanje, prečesto kupanje, mirisi, kupke, penušave i tako dalje. Pa ste počelo se od sapuna, je li tako? Mi smo svi krenuli sa sapunima, onda je gradacija tipu raznih kupki koje lepo mirišu, tržište, čudo, to je prosto tehnologija napreduje, jeste, ali sapuni ko sapuni, ajde što skidaju znoj, prljavštinu, bakterije, sve o čemu služi nama praktično to kupanje, ali nam i odmašćuju kožu. Sapuni su mnogo agresivni, skidaju nam taj prirodni zaštitni lipidni sloj i to je agresivno za našu kožu. Nekad se ljudi nisu tako često kupali, pa nije bio problem toliko izražen. Znate, nekad se znalo ili subotom ili eventualno 2 puta nedeljno. Ne, sad se kupamo i 2 puta dnevno. Obavezno šapuni i obavezno imate ljudi koji kažu dok ja ne čujem to pod rukom da škripi, to nije oprano. Rešavamo sad to dalje, znači menjamo navike. Pravimo problem, pa onda ga rešavamo. Onda ga rešavamo, onda kako ćemo. Znači prvo savjet, koliko često, koje su nama potrebne realno i šta koristiti za kupanje. Znači, ako već imamo problem sa suvom kožom, negde znamo, imamo problem, iskustveno znamo da nam je osetljiva koža. Ne možemo da koristimo mirišljive kupke ni u ludilu. Znači, i kupke, ni sapune, ni ništa što je agresivno, zato što ćemo uvesti sebe u dodatno oštećenje kože. Znači, mi skinemo masnoću i uvodimo sebe u mogućnost da razvijemo ekcem. Idemo na varijantu, koristimo uljane kupke koje odmah na samom startu neguju kožu. Skidaju prljavštinu, to je njihov zadatak, micelarni je sastav, hvataju te nosači prljavštinu, to što trebaju da skinu sa kože, a ne diraju naš prirodni lipidni sloj. To je suština priče. I to je ono na čemu mi insistiramo našto neko ko ima osetljivo. Nije za svakog, ne mora svako da koristi uljane kupke. Ali onaj ko ima problem mora, trebalo bi, mora i sa tim opet i tu savjetujemo, nemojte kupati kožu, nemojte prati kožu hemijom pa i uljanim kupkama svakog dana. Nije neophodno. Nije neophodno. Možete da održavate higijenu lokalno, što mora, ali generalno celu kožu i još, šta je još jedan moment, a to je vrela voda, vrela kupka i kada. Znači kadu izbegavamo kad god možemo i nema dugog rasparivanja kože. Zbog toplote vode pore se šire i lako dehidrira koža, znači gubi vodu preko kože i praktično postaje suvlja. I sama topla voda skida tu neku prirodnu masnoću. Znači blic, tuširanje, mlaka voda, malo hemije, malte nešto stane na dlan za celu kožu.
kad mora. Da. Malo pre smo u priči, još pre početka emisije, pomenuli bazen i vi ste pomenuli da ipak dozvolite roditeljima bazen za decu, jer zašto im lišiti baš svega, svih radosti u životu, jel? Tako je. Kako? Znači uljane kupke im savjetujem da obavezno koriste. Eventualno čak im savjetujem da nahrane kožu pre planiranog odlaska u bazen, da odstoji neko vreme i kada idu u bazen istuširaju se, uđu u bazen, otplivaju to koliko traje čas, vrate se, opet se koristi uljana kupka i praktično se namasti opet koža nekom hidrantnom, nekom kremom namenjenom ili balzamom za suvu kožu. Znači mora dodatna nega. Hlor štipa praktično i suši kožu. I sad, hajde sa bazena da se prebacimo i na morsku vodu i ona može da bude agresivna, jel? Kako ne, pa vi ako... Da, u suštini sunce i morska voda negde prijeju topičarima. Oni jako lepo to podnose, lepo to bude. Jedino ako je baš mnogo suva, mnogo hrapa, mnogo ispucala koža, i dalje to podrazumeva negu i dalje korišćenje uljane kupke, obavezno posle toga, posle morske vode, tuširanje, skida se sol da ne nagriza eventualno tako hrapavu kožu. I opet nege, i opet cijela priča, znači dodatno nega, ali generalno promjena te nadmorske visine, promjena tipa boravak na moru prija topičarima. Oni uživaju i sve uglavnom prođe. A šta je sa sunčanjem? Sunčanje generalno je postalo veliki problem za kožu, a sad za topičare, da li ona ima neku poseban značaj u lošem ili u dobrom smislu? Uz negu, prevenciju, zaštitu od sunca, uglavnom će biti benefita. Uglavnom će im prijati. Naravno, sve je isto kao i za sve ostale. Znači, zaštita od sunca, zaštitni faktor visoki, velika insolacija, veliki indeks zračenja, tako da je to svuda tako, pa i na moru. Mora postoji zaštita i naravno zbog sunca kože i generalno kod svakog čovjeka pravi suvu kožu. Znači treba nega, mora da se hrani ta koža i dodatno, ali njima negde u osnovi prija ta kombinacija. Ali trebaju da se neguju, nema šta. Kad smo već kod putovanja, kako da se održava ta higijena na putovanjima? Onda je i u kolima i kad smo negde izvan hotela ili nismo uvijek u prilici da baš to sve kako se preporučuje, da li neke vlažne maramice, kako će tada da se higijena održava? Tad ipak mora malo drugačije, možda neki agresivni pristup. Ne, uglavnom, znate kako sada? Problem tipa, uglavnom, znate kako, ruke ćete prati gde god, kako god vam se pruži mogućnosti i prilika. Možete vi poneti sa sobom i svoje sredstva za pranje ruku i te sindete, odnosno nekakve sapune za suvu kožu. Postoji čitava priča, to čak savjetujem ljudima koji su na radnom mestu, pa imaju potrebu da peru ruku često, a opet smetaju im ti zvanični tečni sapuni koji su na radnom mestu. Znači imate sapune za suvu kožu. Što se tiče, na primjer, beba koja je u auta, eto, pomenuo smo putovanje, pa bljuce, nešto se uprlja. Ja više volim, iskreno, da izbegavamo maksimalno vlažne maramice u bilo kom kontekstu. Zbog hemije, zbog toga što one su napravljene tako da budu vlažne i one moraju da imaju neko svoje sredstvo hemijsko koje služi za pranje. To pranje uglavnom podrazumeva i skidanje masnoće. Tako da ja više volim da se koriste, imate putne oblike teh nekih micelarnih voda, blaznice kojima može da se obriše, na primjer, kad se beba bljuce negde. Opet blaznica može da se koristi kad se menjaju pelenice. Znači, bilo šta nešto na tu temu. Nemate vodu, Bože moj, ima ovoga, ali po meni više volim bez vlažnih maramica šta god daje. A vlažne maramice kod kuće, ono za brzinu? Nikako, to kod kuće, beba, ako je beba u pitanju, pod tuš opere se lepo sve što je beba napravila, promeni se, osuši se, namaže, idemo dalje. Sve to više voda, bolje je voda, bolje mi je taj način pranja. Ako imate uljane kupke, što da ne, odmah se to sve opere, sredi i idemo dalje, živimo dalje. Kad govorimo o nezi, zaboravila sam da vas pitam i to da te emolijentne kreme, ta dermokozmetika, ona postoji način kako se nanosi, znači baš kao i kreme za sunce, nije dovoljno ono malo hop tu i tamo naneti, nego postoji pravilo da treba biti, da koža da ima dovoljno kreme. Bioderma čak ima i jednu šemu koliko tačno kreme ide.
Kako vi to objašnjavate svojim pacijentima? Uglavnom ljudi dođu sa informacijom, odnosno pravilom, kao to je pravilo i to tako treba toga da se držimo. To je, kaže, posle kupanja samo namažemo bebu i kraj. Nije tačno. Znači, opet se vraćamo na priču da određujete kvalitet kože, odnosno hrapavost kože dodirom, pipanjem. Znači, vi prosto mora da dobijete teksturu kože na dodir, lepu, mekanu, hidrantnu, negovanu kožu. Ako to, znači, fali joj nešto. Sada, pravila konkretno kod Bioderme su 369, znači idemo bebe odluče 3 flakona za celo telo. 3 pumpice, one se 3 pumpice i celo telo se namaže i to bi bilo negde to. Međutim, to su neke kao postulati koje bi trebalo da se držimo svi. Ali, vi imate negde kožu koja bude mnogo suvlja, bez obzira na to prvo, to takav pravilo i sad ne znate, zbunjeni si, da li da koristimo još ili ne, obzirom da i dalje suva koža. Naravno da u početku je koža, ako ste se javili pa savjet dobijate od lekara, u početku će možda broj nanošenja, dok ne dobijemo tu kompaktnu strukturu, možda trebati malo više. Vremenom će se smanjivati, možda ćete neki dan i da preskočite. Uopšte nije sad više to... Presija toliko mora, toliko tako je rečeno, kraj priče, punkto, gotovo. Ne. Određujemo individualno, opet je to sve stvar kože, opšteg stanja organizma. Osluškivanje roditelja koji sluškaju dete. Da li je dete bilo bolesno, pa mu sad koža, sad vri, prosto i ona usput. Tako da u suštini sve zavisi od do. U početku možda češće, kasnije se proređuje broj nanošenja kreme za negu. Eto. Ali uvek balansiramo, uvek gledamo, uvek osluškujemo. A kad roditelj treba da nanese jednu i drugu kremu, recimo kortikosteroidnu kremu, a posle toga... Kad je lečenje udruženja sa negom, šta prvo? I kad je lečenje i onda je potrebna nega, je li tako? Apsolutno, to ne isključuje. Naprotiv, to vam je kao da imate sastav, to je kao deo terapije. Nije kao, nego jeste deo terapije. Znači, kod baš pravila neka koje su nama predložena su da se ide prvo sa kortikosteroidnim masima, kremama, preko toga prođe nekih pola sata i ide krema za negu. I onda prosto se tu kao vrši, eto, na taj način se smanjuje inflamacija, zapaljenje, skupio krvni sudovi, osjećaj, blokiraju se oni završeci nervni i tako u tom kontekstu. Kad dođe do onog raščešavanja i kad to onda ide to začaran krug, što se više češe, toga više svrbi, je li tako? I taj simptom svraba je baš užasno neprijatan i težak. Šta onda preporučujete? Kako se umiruje taj svrab? Imate konkretno, Bioderma ima jako jednu dobru formulaciju, SOS sprej. Jako dobra priča, zato što direktno, toliko je dobra penetrantnost i direktno deluje na te nervne završetke i blokiraju osjećaj pečenja, svraba, uboda komarca. Znači, trenutno se umiri i to je izuzetno dobro naročito za bebe, za san, za celu tu priču i u toj fazi kad je najgore, što bi se reklo, kad je buknulo pa se sve crveni, pa je prosto kao da je koža pukla, onda izuzetno brz efekat i može da se ponavlja više puta i ujedno i masna koža posle toga, tako da ne samo što se miruje te nervne završetke i osjećaj svraba, nego je i koža mekanija, lepa, sve to nekako brže spadne, brže se umiri. I onda idu naravno sad gušće formulacije koje sad trebaju to sve lepo da mi povežu. Znači, postoje različite kreme, nisu baš sve iste. Tako je, tehnološki gledano je prilagođeno problemima na koje nailazimo. I samim tim mi možemo da se odlučimo. Da li je to problem očiju? Pa nam treba brza neka, jer se često dešavaju sad alergije na očnim kapcima ili zbog šiminke, suvog vazduha, inhalatornih nekih raznih alergena, ljudi često češu oči, smeta im nešto, problem očnih kapaka, izuzetno, zato što je, kad gledamo strukturu kože, najtanja je koža. Ne mogu ja da primenim istu kremu kao što primenjujem, na primjer, ne znam, za pete i za očne kapke. Apsolutno ne može da bude ista formulacija. Znači, lokacijski gledano, deo tela koji je u pitanju, tako je napravljena i formulisana krema za ovo, za ono. Znači, perioralna regija, očni kapci, prevoji, pelenska regija kod dece, laktovi, kolena, šake. Znači, svaka regija, obzirom na to da, konkretno, peremo ruke često,
maltene 20-50 puta dnevno, zavisi od toga šta radimo, gde smo, kako smo, koje su nam potrebe. Ta koža ruku zahteva dodatnu negu. Nije dovoljno, samo oprali smo ruke, kraj priče, tu je sve kraj. Tanka je koža, uvek izložena hemiji, agresivnim sredstvima, znači podrazumeva možda formulacijski gledano malo težu kremu koja će mi to brže držati i izolaciju u odnosu na spoljašnju sredinu. Nije isto kao bilo koji drugi deo tela. Ekcem postaje poseban problem kada dete krene u školu, pretpostavljam, pa i u vrtić, ali možda u školu posebno. Šta da rade roditelji i kakve savjete imate za njih eventualno da malo olakšaju stres tom detetu i da to dete lakše prebrodi uticaj vršnjaka i to svoje češanje i te probleme koje može izazvati polazak u školu sa ekcemom? Pa ne znam da li je pitanje baš za mene. Pa možda je više za neke psihologe, ali možda vi imate neki praktičan savjet vezan za kožu i kao ponesi kremu ili nešto tog tipa. A teško će dete, znaš, u prvim danima polaska u školu, ni ne zna šta ga je sve snašao, gde mu je pernica, dalje zaboravio jaknu, a kamoli o kremi da brine, nema šanse. Znači, to da nosi kreme u školu teško. Znači, može mama da ga namaše, verovatno prvim danima mama vode, roditelji vode deca u školu. Naravno da će brinuti i treba da ga prvo lepo sve fino izneguju koliko je do njih. Morat će deca da peru ruke u školi. U početku će to biti to što se nađe u školi, to će koristiti. Tu da sad on posebno nosi svoja sredstva, mislim da će izgubiti. Tako da nema od toga ništa. Nego kad dođe kući, onda će opet sve iz početka nastaviti da se neguje i tako. Sa vremenom kako dete sazreva, očekujem imunološki da bude bolji, pa neće imati toliko tih problema. Već će biti problem te njegove fizičke aktivnosti vanškolske. U smislu treninga, boravka, znači bavi se nekim sportom. Pa kako to sve da uskladi, da se organizuje, jer to zahteva i negde kupanje dodatno, pripremu za školu ili bilo šta. U tom kontekstu. Sada, konkretno, da li će ga neko zadirkivati, verovatno ako budu izražene, to prosto deca vide i u većini slučajeva deca prihvate kao normalnu, kako bi vam rekla, on je takav je, ok, družimo se, igramo se. Uglavnom ne prave neku stigmatizaciju i vremenom će praviti. Kako odrastaju, onda već tu kreće neka druga priča, ali vezano je više za druge bolesti koje su vidljive, tipa psorijaza, koje bode oči svojim izgledom, ili vitiligo, gubitak pigmenta. To je onda nešto što se baš vidi, pa se upire prstom, vidi on to ima. Evo, doktorka, ja bih u stvari htjela da vas pitam za jedan konkretan stvar za ekcem na rukama, jer ja imam i poznanice i znam da se ekcem kod osoba koje nemaju neke specijalno izražene simptome vrlo često javlja baš na rukama i da onda to stvarno pravi problem i u svakodnevnom životu, u sudovi, bilo šta. Zašto se ekcem javlja na rukama i šta da radimo kad se javi? Onda je problem sa rukavicama, pa mi smetaju gumene rukavice, pa ne mogu nađem tip gumenih rukavica, pa razne sam slučajeve slušala, vi verovatno još mnogo više. Veliki je problem. Veliki je problem zato što nam ruke služe svakodnevnom životu. Nije to samo za pranje, to je za dodir, to je za rad, za bilo šta. Stvarno boli, to može da peče, da svrbi. A što je koža zahvaćena, mogu da budu zahvaćeni i nokti. Stvarno je to problem i estetski i fizički, kako god gledano, i opterećenje i za osobu koja to nosi. Uvek idemo na varijantu prevencije. To je ono što vi kažete, šta ću sad s rukavicama, nisu mi zadovoljavajući, ne mogu da nađem. Najprirodnija stvar, kako mi to posmatramo, kako mi postavljamo celu priču. Opet idemo na varijantu da obnovimo kožu koliko možemo. Kako da to sprovedemo u delo, znači da je obnovimo, da je što manje izložimo delovanju alergena iz spoljašnje sredine i na kraju kako da to održavamo. Znači, mnogo nam je to važno kako to da sprovedemo. Prevencija je uobičajena. Ovo što ste vi pomenuli, znači negde svi to negde u tom pravcu razmišljamo. Mnogo je teško raditi i prati sudove rukavica. To je prva stvar. Ali kad već to moramo, šta tražimo? Tražimo od ljudi da probaju da nabave pamučne rukavice, što je najprirodnije. To je vam kao gazu da se stavili i tu niko nije malte ne alergičan na pamuk. To ne postoji. Znači pamučne pa gumene rukavice. Druga varijanta, ajde, to je sad kao fizička prepreka, pa kao peremo sudove dalje. Druga stvar koja se može naći negde
jesu takozvane kreme koje se zovu kao kožna barijera. Znači, hemijski gledano, to je krema koja kad se nanese na kožu, ima zadatak kao da ste stavili obukli rukavice. Znači, ima zadatak da zaštiti kožu. Po preporuci proizvođača, obično se to kaže, to može da traje 4 sata uz pranje šta god, ribanje vamo tamo i to bi trebalo da drži 4 sata. Znači je to veliki problem kod profesionalnih ekcema, znači ljudi koji se bave tim nekim poslom koji stvarno imaju ekcem, a moraju da rade nešto. Znate, vi često imate hirurgi koji su imali problem sa talkom u rukavicama, a posao mu je da mora da obuče rukavicu da bi mogao da bilo šta radi. On ne može da obuče, dobije ekcem na talk. Pa onda znači mora ta neka krema, pa obične rukavice bez talka, pa jedno drugo. Čitava je tu procedura, to je veliko opterećenje. Znači, bavimo se prevencijom. Druga stvar, sredstva koje se koriste, ako je iole moguće, se izbjegavaju u tom kontinuiranom korišćenju. Znači, ako su domaćice u pitanju, ili da ih neko zameni, ili ja ih pitam, obično imate mašinu za pranje sudova. Mašinu za veš. Tako je, sudova. Ili šta god, ali opet to nije dovoljno. Zašto on kaže? Pa mora žena da opere kosu, mora dete da opere, mora nekad nešto da se obriše, dobro, to će koristiti rukavicu. Ali generalno mi smo stalno nečim izloženi. Šta je najvažnije? I sad odmah, naravno, ide lečenje. Da li su kortikosteroidi ili su ovi imunomodulatori ili kombinujemo ili nekad kad je to ubi, Bože, tako naporno, dosta mi nekad dajemo i depo injekcija kortikosteroida, da to u nekom vremenu drže, da probamo da ih saniramo umeđu vremenu, da probamo da obnovimo kožu i sve ostalo. Uveče, kad jedino koža ima vremena da se odmori, da se regeneriše, insistiramo na tome da se noću baci akcenat na negu. Čak i jedan mali savjet tipa krema za negu za ruke. Sad tu ima opet gradacija od do proizvođača koje su dobre, koje su manje, kako to radi i šta radi. I obavezno kesa na rukavice da koža potpari od okluzije i da lepo to proba da regeneriše što pre i što bolje za kratak vremenski period. Dobro, to su baš konkretni i dobri savjeti. A sad je zima, šta da radimo sada sa kožom? Pa čak i ako je samo suva, da li vunene rukavice, da li opet pamučne, da li... Neće moći svako da trpi vunu. Zimi imamo jedan drugi problem, vrlo čest, a to je koža puca na nadlanicama. To je vrlo čest problem kod većine ljudi i u suštini dolaze pacijenti kao imamo ekcem na rukama. Ja pogledam, ovo nije ekcem. Nije ekcem. Jeste neka vrsta, ako ga tako baš u širem shvatanju jeste, ali gledajte, problem imamo problem sa navikama. U kom smislu? Operujemo ruke, ali većina nas to tako radi. To nije znači samo problem tih ljudi koji su došli. Obrišu ruke ovako i gotovo, kraj priče. U suštini, tanka je koža, često se peru ruke, ne ispere se dovoljno hemije sa ruku i glavno odlučujuća stvar, ne brišu se ruke kako treba. A o nezi da ne pričamo. Znači, niko, posle te cele priče, rituala, niko ne bi naneo kremu da nanese da neguje kožu. Znači, mora, a našto neko ko je sklon tome, on mora da nahvata sebe i da jednostavno, kao jedan deo regularne priče, neguje i nadlanice. Znači, dobro ispiranje, nežan sapun po mogućstvu, odnosno neki sindeks. Što blaži sapun, tako je, koji nije agresivan. I dobro isprati ruke čak i između prstiju. Znate, mlade mame u brzini, padne cucla, padne, ne znam, flašica, nešto dohvate, puste kroz vodu, brišu ruke ovako, a dođu mi sa ekcemom između prstiju, zato što nisu stigle da obrišu ruke između. To se brzo rešava i samo treba signalizirati, možda im pomoći da vide problem. Brzo će to izaći iz te priče. Samo treba da shvati gde greš. Doktorka, ja mislim da smo dosta iscrpli sad ovu priču o ekcemu. Ja se nadam. Uvijek ima nešto novo. Vi ste mi pomenuli pre ovog našeg zvaničnog uključivanja u razgovor i neke kreativna rešenja pod znacima navoda sa biberom i da ste čuli da ljudi biberom rešavaju neke probleme. Mislim, zvuči malo stvarno previše šašavo. Pa da vam kažem nešto, korona je tu, ljudi su daleko, imate puno ljude koje znate, koje ne znate.
a znaju da ste negde dermatolog, sve se to nekako, ajmo, samo pogledaj mi preko Vibera o čemu se radi, da li tu ima rešenje ili ne. Mislim, u većini slučajeva je nama to dosta poznato, vidimo gde je problem. To negde nešto i može da se reši. Međutim, za pravilno, za pravi tretman, za stvarno objektivno sagledavanje, da ne bude, aj probaj pa ako radi. U suštini treba da se obavi ovaj dermatološki pregled. Značajnije nam je to zato što mi određujemo sami boju, iskustveno već to vidimo, teksturu, pipamo, gledamo, znači sagledamo celu kožu, onda dajemo pravu kliničku sliku i dajemo u stvari, onda znamo već da odredimo i koji intenzitet, šta rešavamo, kojom jačinom, koliko dugo, onda je to meni mnogo lakše. Ovako sliku kad vidim, mislim, teško mi je da do kraja, da kažem baš da budem sigurna kako to treba da ide i kako to treba da zvuči. Nekad mi nije dovoljno. Viberi mailovi nisu najčešće nije adekvatno znam, nije to do kraja rešenja. Evo ja sad po nekoj našoj već tradiciji u ovom podcastu moram da vas pitam za tu vašu optimističnu poruku za kraj ovog razgovora roditeljima. Pomenuli ste čak i novi lek u ovom razgovoru, imunomodulatore i čime biste ih umirili na kraju ovog našeg razgovora danas? Da vam kažem, prosto kad je problem prisutan, treba ga rešavati, ne treba ga ni potiskivati. Naći ćemo neki savjet, neko rešenje. Uvek postoji mogućnost da se negde i uz pravilnu negu, uz pravilno sagledavanje, uz pravilni pristup negde reši problem. Sada, nekad je to teže, nekad je lakše, nekad nam treba i pomoć, možda i nekih drugih specijalnosti, nije sve vezano samo za kožu, pa zajedno da rešavamo sve te probleme, pa zajedno da vidimo gde se i o čemu se i kako se to manifestuje i zašto i gde je problem, da li je samo koža razlog. Koža je samo jedan deo čitavog sistema. Znači, rešenje će biti samo kad se počne. Tačno, treba krenuti. Hvala vam puno, doktorka. I evo, pre nego što se pozdravimo i sa vama, da vam napomenemo da smo ovim današnjim podcastom iscrpli temu ekcema. Zapravo mi o njoj razgovaramo već 4 epizode sa različitih aspekata. I ako želite ponovo sve to da pogledate ili ako ste propustili da vidite, a ova tema vas baš zanima, jako puno materijala smo snimili i pouzdanih informacija i možete ih naći na našim IGTV i YouTube kanalima Bioderma Srbija. U sledećim razgovorima pokrenut ćemo i neke druge teme koje nisu vezane za ekcem, a dotle informacije o ekcemu naravno možete naći i na sajtu atopiskidermatitis.rs. I do našeg sledećeg susreta kada ćemo pričati o nekim sasvim novim temama, želim vam da vas niko ne nervira i ne iritira i da se osjećate jako dobro u svojoj koži. Doviđenja. Doviđenja. Ivan i njegov tata su konačno mogli da igraju fudbal. Ivan se oznojio, ali prvi put do sada ništa ga nije svrbelo. Konačan rezultat Ivan 1, češanje 0. Sarina mama je postigla da Sarine noći budu mirne, bez iritacija, ispunjene slatkim snovima. Sofijina mama je spasila rođendansku zabavu. Nema nigde svraba, samo 2 rumena obraza koja joj mame osmeh. Zajedno ste jači. Zajedno i oni su jači. Atoderm, ulje za tuširanje, za svakodnevnu higijenu vaše osetljive kože sklone ekcemu. Hidrira i umiruje iritacije. Atoderm Intenziv balzam emolijen za svakodnevnu negu. Intenzivno obnavlja kožnu barijeru, umiruje svrab i poboljšava kvalitet života cele porodice. Više savjeta o atopiji potražite na www.atopiskidermatitis.rs.